Kne Tvoje i spasi blagi duše naše. Sveti Bože, sveti krepi, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepi, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepi, sveti besmrtni, pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Presveta Trojice, pomiluj nas, Gospode, očisti grehe naše, mladi poprosti, bezakonja naša, sveti poseti i seni nemoći naše, imena Tvoga radi. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i u vekove vekova. Amin. Raduje se pomoćnice naša, koja nam
stradalnik srdaca, raduj se beznadežne stradalnike, nadamne iseljenje, oboduješ, raduj se jer bolesnike od lekara, napuštenje na tri svoje ruke prihvataš, raduj se jer si osjećan ruku Božjeg izbranika nad prirodno cijelom i zdravom učinila, raduj se jer tebi ništa nije nemoguće, milosrdna posrednice, koja nam uvijek zastupniš pred Božom, pred Bogom ukazuješ, raduj se pomoćnice naša koja nam pomažeš, ikonom svojom projeručicom. Prvo presto
Бог, матерним покровом Твоим осенила, радуй се, помощнице наша, која нам помаже, помажеш и он својом троје ручицу. Zajedno sa tobom na njoj izobraženom, usrdno kliču, ali
Ведима дино пројављаш милост и благодатном силом Христовом, преслава чиниш чудеса, слепима вид повраќаш, узете подижеш болесни и исцељујеш, и свима које притичу целебно икони Твојој брзо помоћ своју указујеш, подсећући и да ти кличу. Радуј се јер си свету гороатомску себи заудео и забрала, радуј се јер си све православне области оселила, покровом милости своје, радуј се Хиландарског манастира непроменјива игуманио, радуј се јер си многима местима и пустињама непресушна ризица исцељења, радуј се на тору Србије Руси и у другим странама и кором својом преславно чудодејствујеш, радуј се над сваке неволји избављаш оне који те воле и поштују, радуј се помоћице наша, која нам помажеш иконом својом, троје ручицу. Радуј се, помоћнице наша, која нам помажеш иконом својом, троје ручицу. Необично је видети хиландарске монахе, како прилазе икони твојој као игуманин, и од ње узимај благослов за своја послушања. О, све блага, као што се њих милостивно примаш и благосиљаш, тако и нас недостоне немој лишити свога материнског милосрђа и старања, примивши милостивно молитве наше, које пред светом иконом Твојом узносимо. Осени се нас својим благодатним благословом, избави нас од свакога јада и чемера, и научи нас да Богу угодно певамо, троједином Богу, алилуја! Преиспуњен чудотворним иконама Твојим, Дјево Богородице, а меѓу њима, као лучезарна звезда Даница, благодатно предивним чудесима сија икона Твоја Тројручица, знамењима Твога милостивног снисхођења, загревајући наша хладна срца, тога ради поштујемо свето изображење Твога пречистог лика, кличући пред њим, радују се, Богу обрадована и пренепорочна присно Дјево, радуј се једина чиста и благословена меѓу женама, радуј се нетљена и неискусобрачно мати јагњета и пастира, радуј се прекрасна и светломосна палато најсвјетлих слова, радуј се миомиресни и снежно бели крине дествености и чистоте, радуј се царице и владичице небеса и земље, радуј се помоћнице наша која нам помажеш иконом својом Тројеручицом. Радуј се, помоћнице наша, која нам помажеш иконом својом Тројеручицом. Свакий узатвјерни убире благе плодове Твога материнскога старања, владичице, све добра децу milosrdno hraniš mlade nevidljivo, rukovodiš zrele u pobožnosti, utvrđuješ stare u nemoći, ukrepljuješ, a svima sve dobro i duševno korisno daruješ, svesni svim zastupništvo tvojim pred prestolom presvete Trojice, kojoj blagodato pojelo, aliluja. Богородице Царски од Херувима и Славни од Серафима, која си родила једнога од Тројице, Христа Животворца, ми пак љубљу према Теби надахнути, смирено унешујемо Ти да Ти певамо, радуј се ноћна заштитнице рода Хришćанскога, радуј се благодушна мати свих ожалошених и опремљених, радуј се кротким сјајем, својим на грехове страсти наши разгониш, радуј се на staze pokajanja premudro upućuješ, radoj se s nam svima u strašni čas smrti, tvrda zaštitnica, radoj se nama, pred pravednim sudijama dobroga, odgovora usredna posljednice, radoj se pomoćice naša, koja nam pomožeš ikonom svojom Tројеручицом. Radoj se, pomoćnice naša, koja nam pomožeš ikonom svojom Tројеручицом.
časnom evanđelisti Luki prorekla se njom i do sada sila tvoja blagodatno prebiva, preslavnim čudesima veru u nam utvrđujući, bolesne darom isceljujući i na put spasenja duše naše privodeći, kako bismo caru neba i zemlje, koje je do kraja vaseljene proslavi ime tvoje pevali, aliluja. Pribegavaju ikonu tvoju pobožno poštujući, nju nam je naime darovao, davalac dobara, Gospod kao pomoć i lek u duševnim i telesnim nemoćima, zbog toga ti ushićeno pevamo. Raduj se, dobra hraniteljko mladih devojaka i siročića bez matera, raduj se, predvodnice monaha i monahinja kao mnogoželjnim nebeskim nagradama, raduj se jer blagodatnom utehom posećaš one koji čame okovani u tamnicama. Raduj se blagoslove domova i blagočestivih brakova. Raduj se nastavnice mladih u celomudrenosti i uzdržavanju. Raduj se jer stare privodiš dobrome životu i mirnom kraju. Raduj se pomoćnice naša koja nam pomažeš ikonom svojom troje ručicom. Raduj se sačuvaj nas od pogubnih učenja, neverija i sujeverija, kojima se napada naša svetotačka pravoslavna vera. Izbavi nas od lukavih zabluda, sačuvaj nas i od dagvinu našu, od svake bune, meteža i zlih kvarenja, koje neprijatelji vere i otačbine naše postiču. I udostoj nas da u ljubavi jednomislju sa svim vernim čedima svete Hristove crkve, bogodolično Tvorcu našem pevamo, aliluja. Aliluja. Svetonosna sveća, ikona Tvoja sveta, Bogorodice Djevo, sa svet sijanje čudesa svojih prosvećuje i srca naša ljubavlju razgoreva prema Tebi, prečistoj i preblagoslovenoj materi najslađe Gospoda našeg Isusa Hrista, koji nam te je darovao kao pokrov i zaštitu protiv pukova vojske satanske, koji strahuju i drhte od samoga imena Tvoga, jer ne znaju silu Tvoju, zbog toga te veličamo i kličemo. Raduj se, jer neprijatelje naše, vidljive i nevidljive, premudro ometaš. Raduj se, jer hulitelje svete, pravoslavne vere, nevidljivo kažnjavaš. Raduj se, jer zle duhove od nas moćno odgoniš. Raduj se, jer ne dopuštaš da ovladaju nad nama. Raduj se, jer nas nadahnješ ljubavlju prema Bogu i bližnjima. Raduj se, jer sve dobre prozbe naše brzo ispunjavaš. Raduj se, pomoćnice naša, koja nam pomažeš ikonom svojom trojeručicom. Raduj se, Thank you.
da lako blaženo spokojstvo onima koji se po monaškim obiteljima bogugodno podizavaju, raduj se jer svog zastupništva ne lišavaš ni one koji u svetu pobožno žive, raduj se pomoćnice naša koja nam pomažeš ikonom svojom, to je učitvo. Da bismo ti tobom spasenje zadobivši pevali i proslavljali
Carice, osnivači i titulje ovoga svetoga hrama, jer su do sada primili pravoslavne osi braću naš koji ovdje počivaju i za pravoslavne svuda. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Molim Otcu našem nebeskom lekaru, šajte vaši, koji je poslao jedinorodnoga sina svoga, Gospoda našeg Isusa Hrista, koji svaku bolest i sebi smrti izbavlja, da pokaže nad nama milost svoju, preizubilnu, da zaustavi opaku zaradu, zdrave da sačuvamo zdravlju, obolele da iseli, one koji ih leče i one koji obolelima pomažu, da blagoslavi i ukrepi, a svima nama da oprosti grehe i dometi nam vere, nade i ljubavi, recimo svi usliši nas, Gospode, i milostivo pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Zamilo život, mile drane, spasenje, pohođenje, oprošta, puštenje grehova, slovo Boži, braća vas u Boga hrama. Gospodi pomiluj. Yeah.
Спаси Богу, благодачу Деву и человеку любим, сада сварда и веку векове. Svetova cara Lazara, kosovskog mučenika i stradalnika, svetih mučenika Glinski, Jasenovač i Jadovinski, svetoga vladike Nikolaja Srpskoga, svetih pravednih bogotaca, Joakima i Ani, svi sveti, da nas pomiluje i spase, u dobari čovek koji ljubi. Amin. Utvama, presvete, prečiste, preblagoslovene, slavne vladičice naše, Bogorodice i Pisodive Marije, hladna sve Tvoje učice, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj, spasi nas. Amin. Neka nam je nas zdravi, nas posljednje nam, našem narodu i svima onima koji danas pomoć potrebna, a svima je pomoć potrebna, a niko tako kao Presveta Bogorodica ne umije brzo da pritekne. I doista govorili smo i govorimo, Presveta Bogorodica spasi nas. Došao je težak čas za naš narod. Iskušenje Satane i ovo zabludilo sveta je preveliko da bi on sam odoleti mogao. Moli se Sinu svom i Bogu našem da bi nam pomogao u ove dane duhovnog mraka, gde se više ne vidi ni put, ni cilj, gde je budućnost Srbinova zakopana i zatrovana svim mogućim i nemogućim lažnim varkama i zamkama ovoga zabludelog sveta. Presveta Bogorodice, spasi nas. Amin. Amin.